da je prisutno 9 narodnih poslanika, što znači da imamo kvorum, te otvaramo 84. sednicu Odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo. Dnevni red vam je blagovremeno dostavljen. Otvaram diskusiju po dnevnom redu samo sa jednim predlogom, ako se slažete, a to je da zamenimo redosled tačke dnevnog reda. Naime, ja bih da ipak prvo razmatramo predlog rezolucije o ulozi Narodne skupštine i načelima u pregovorima o pristupanju Republike Srbije Evropskoj uniji. U momentu kad smo zakazivali sednicu, mi nismo mogli da znamo da li će ovo tehnički biti pripremljeno na vreme, međutim svaka čast Odboru za spoljne poslove, čiji predsednik Nataša Vučković je danas prisutni i naravno službama tog odbora koji su odradili jedan neverovatno velik posao i uspeli i zvanično da stave zavedeno pod brojem 02-454-0/13, dakle, predlogove rezolucije u skupštinsku proceduru. Ako se slažete da u tom smislu usvojimo dnevni red samo sa ovom promenom, otvaram diskusiju. Zaključujem diskusiju, preuzimam na glasanje koje da usvojimo dnevni red na ovaj način. Zaključujem glasanje, konstatujem, sa 8 glasova za i 1 protiv usvojili smo predloženi dnevni red. Prelazimo na razmatranje sada prve tačke dnevnog reda, to je predlog rezolucije o ulozi Narodne skupštine i načelima i pregovorima o pristupanju Republike Srbije Evropskoj uniji. Stav stručnih službi da je ova rezolucija u skladu sa Ustavom. Da li se neko javlja za reč, da li možda predstavnik odbora po pitanju isključivo saglasnosti s Ustavom javlja za reč? Ne, samo da kažem da je pitanje odbora. Ja sam shvatio šta hoće koleginica Nataša Vučković da kaže, znači ja sam napravio jedan lapsus u pitanju Odbora za evropske integracije, dakle, ali u svakom slučaju čestitamo i stručnim službama tog odbora koji su zaista na neverovatnom brzinom odradili ovako velik tekst. Da li se neko javlja za reč po ovom pitanju? Da. Da, Srđan Miković se javio za reč. U svakom slučaju, u pogledu toga, da li ovo u skladu sa ustavnim pravnim sistemom normalno da jeste, član 1 Ustava Republike Srbije definiše upravo da smo privrženi načelima vladavine prava, socijalne pravde, načelima građanske demokratije, ljudskim i manjinskim pravima i slobodnim pripadnostima, evropskim principima i vrednostima. Da ne idemo dalje, već tu imamo apsolutno dovoljno podloge da donesemo odluku. Hvala. Zahvaljujem se kolegi Mikoviću, da se još neko javlja za reč. Ako ne, zaključujem diskusiju i predlažem da glasamo ko je za to da predlog ove rezolucije ocenimo da je u skladu s Ustavom i pravnim sistemom, jer ipak stavi stručnih službi da i jedno i drugo treba da ocenimo. Ko je za? Zaključujem glasanje. Konstatujem da 8 glasova za, jednom narodnim poslanikom nije glasova, smo usvojili ovu odluku. Prelazimo na drugu tačku dnevnog reda, davanje autentičnog tumačenja zakona član 2, alineja 2 i član 7 stav 1 zakona Agencije za borbu protiv korupcije. Da li predstavnik, narodni poslanik Zoran Babić, želi reč? Pa ja sam dužan da pitam. Predlagač, ima reč. Ja vam se zahvaljujem, gospodine Cvijan. Zakon o Agenciji za borbu protiv korupcije, članu 2, alineja 2, mislim da je nejasno definisan funkcioner, bar u jednom delu je nejasno definisan funkcioner, što je moglo da izazove različita tumačenja. Mislim da je u ovom delu, gde se kaže funkcioner, je svako izabrano, postavljeno ili imenovano lice organe Republike Srbije, autonomne pokrajine, jedinice lokalne samouprave i organe javne preduzeće, ustanove i drugih organizacija, čiji je osnivač Republika Srbija, autonomna pokrajina, jedinica lokalne samouprave i druga lice koje bira Narodna skupština. Nejasno se vidi da li je funkcioner izabrano, postavljeno ili imenovano lice u organe privrednih društava čiji je osnivač javno preduzeće. Odavde se to ne vidi. Znam da je osmeh, ja sam pozvao državne organe da tako nešto izmenama i dopunama zakona o Agenciji za borbu protiv korupcije, tako nešto i definišu nekim zakonom, ali ovako definisan član 2, alineja 2, to se ne vidi. Zbog toga sam tražio od vlade, odnosno od nadležnog ministarstva autentično tumačenje. To tumačenje je ovako kao što ste, pretpostavljam, predsedniče, da ste dobili i zbog toga bih ja zatražio podršku da ovakvo autentično tumačenje dobije podršku i Narodne skupštine, ali i ovog odbora, s time što sam da se svaka stvar definiše jasno, da se definiše zakonom,
i zbog toga sam u kontaktima sa predstavnicima Agencije za borbu protiv korupcije ih pozvao da nekim predlogom zakona tako nešto definišu, ukoliko je interes da imenovana, postavljena lica u organima privrednih društava čiji je osnivač javno preduzeće budu jasno definisano da su funkcioneri ili nisu. U ovom slučaju i na ovaj način kako je zakonom definisano, to se ne vidi jasno, već može da se tumači na jedan ili na drugi način. Zahvaljujem se kolegi Babiću. Srđan Miković ima reč. U pogledu člana 7 stav 1 Zakona o Agenciji za borbu protiv korupcije, mislim da je to dovoljno jasno regulisano u samom Zakonu o Agenciji. Znači, tu ne bi trebalo da bude dileme. Znači, ko daje, se uzima stavove i mišljenja, znači, u to. A u pogledu člana 2, ja ovog trenutka sa stavom vlade ne bih mogao da se složim, znači ovog trenutka ću biti uzdržan po glasanju. Kolega Čikiriz ima reč. E, hvala lepo. Evo ovako, ovo je nedoumica koja je izazvala niz problema u praksi u vezi primene zakona o Agenciji za borbu protiv korupcije. Ne znam da li ovde ima nekog od predstavnika agencije na sednici. Nema. Dobro. Nisu ni dužni. Okej, sve u redu. Evo ovako. Ovaj član možda treba razraditi na način na koji je to učinjen u ovom predlogu, bez obzira što je on prilično jasan. Znamo šta znači osnivač privrednog društva, ako je to Republika Srbija, autonomna pokrajina ili jedinica lokalne samouprave, ili šta je član, primjera radi, ako postoje akcije u tom preduzeću itd. Međutim, ono što uz puno poštovanje prema radu Agencije za borbu protiv korupcije, i naravno mi smo jedni od tih koji zdušno podržavamo sve akcije u borbi protiv korupcije, mislim da je agencija toliko široko tumačila ovaj stav, da je čak donela i pravni stav od 17.2.2010. godine, kojim menja zakon, što je u potpunosti nedopustivo. Pa umesto da se ograničimo na samo ova dva uslova, osnivač i član, tu je početak i kraj, agencija kaže u pravnom stavu, u smislu člana 2, alineja 2 zakona, funkcioner je i svaki izabrani, postavljeni ili imenovani predstavnik Republike Srbije, autonomne pokrajine, lokalne samouprave ili javnog preduzeća u organ druge organizacije kojom se pored ostalog smatraju i društveno preduzeće koje nije privatizovano, što zakon uopšte ne kaže, pravni subjekt u vezi sa čijom privatizacijom je ugovor od strane Agencije za privatizaciju raskinut, što opet zakon ne kaže, privredno društvo i banka, čiji su osnivač, akcionar ili član Republika Srbija, autonomna pokrajina ili jedinica lokalne samouprave, što ima nekog smisla jer se radi o osnivaču i članu. A ja sam čak, imam i rešenje Agencije za borbu protiv korupcije, gde ona tvrdi za akcionarsko društvo da je društveno preduzeće i donosi odluku kojom smatra da je povređen zakon o Agenciji za borbu protiv korupcije, jer nije tražena saglasnost da neko bude u skupštini akcionarskog društva čiji osnivač ni član nije ni Republika Srbija, ni autonomna pokrajina, ni jedinica lokalne samouprave, i ovako kaže agencija. Po tumačenju agencije ona se ne poziva na zakon, nego se poziva na svoj pravni stav koji je u suprotnosti sa zakonom i kaže ovako, po tumačenju agencije akcionarsko društvo je društveno preduzeće. Prema tome, naravno, uz podršku Agenciji za borbu protiv korupcije za sve što rade i složene i odgovorne poslove i tako dalje, mislim da je upravo zbog toga što direktor agencije koji potpisuje ovo rešenje ne prati rad svojih službenika, pre nego što potpiše rešenje, ne gleda šta potpisuje, zato što oni pravnim stavom svojim uzimaju sebi za pravo da menjaju zakon na način na koji ga nije usvojila Narodna skupština, pa čak ako ne mogu da podvedu ni pod svoj pravni stav, onda pravni stav proširuju sa nekim svojim tumačenjem
i tako donese neka rešenja koje nemaju zaista dodirnih tačaka sa zakonom Agencije za borbu protiv korupcije i mislim da je i zbog ovih razloga, i zbog ovih primera, ja ću to rešenje, ako treba, sada nisam stigao zbog hitnosti postupka, sledeći put doneti zakonodavnom odboru, ima niz takvih primjera gde agencija ne donosi svoje odluke na osnovu zakona, nego na osnovu pravnog mišljenja koje je u suprotnosti sa zakonom. I zbog toga je potrebno jedno autentično tumačenje ovog člana, a ako hoćemo da proširimo ovu odredbu na sve ovo što našta proširuje Agencija za borbu protiv korupcije, onda naprosto treba izmeniti zakon. Hvala. Pa ja ću vrlo kratak da budem, podržavam ovaj stav i mišljenje, podržavam ovo što je kolega Babić pokrenuo, ali istovremeno bi mu predložio da kao predsjednik poslaničke grupe koja ima najviše poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srbije pokrene inicijativu za izmenu zakona o Agenciji za borbu protiv korupcije, ovo čemu je kolega Mirko pričao, jer u mnogo puta su oni svoje ruke uzeli neko ovlašćenje kojim ne pripadaju. I vrlo široko tumače, naročito u prošlom sazivu od njihovog upravnog odbora, bilo je par članova koji su nam držali pridike u moralu i o svemu drugom, pojavljivali su se na televiziji kao da su u Grand paradi na TV Pinku, a istovremeno nisu hteli iza sebe da se osvrnu pa da kažu o kojoj korupciji se radi, ako oni imaju ove tezge na 5-6 fakulteta gde primaju po 500-600 hiljada dinara mesečno, a nama držali moralne pridike o tome da li je ukorumpiran član nekog školskog odbora koji mora da podnese izveštaj godišnje. Sad bih volao baš da vidim u nekom školskom odboru nekog koga jedva nađemo da bude član nekog školskog odbora, neki odbornik ili sličan i tako dalje i tako dalje. Znači, u mnogo čemu bi trebalo pod hitno da dođe do promjena zakona u Agenciji za borbu korupcije, da se zna šta oni rade, koje su njihove nadležni i samo da se toga drže, da ne idu šire. Krajnje iskreno se zahvaljujem kolegi Petru Petroviću na odličnom govoru kojem zaista nema šta da se doda, fenomenalno, a sada Arsić Veroljub. Ako kolege, da neko slučajno ne shvati ovo kao jedan napad na jedno nezavisno regulatorno telo, ali nezavisno regulatorno telo kakve Agencije za borbu protiv korupcije ima zakonom ovlašćenja koje mu pripadaju. Znači, i da iz tih okvira zakona ne može da izađe kao što ima u donošenju zakona i odluka koje ima Narodna skupština, ne smijemo da izađemo iz okvira našeg Ustava i međunarodno prihvaćenih sporazuma. Ja bih samo da podsjetim kolege poslanike na otprilike pre godinu dana biran je jedan član Saveta guvernera Narodne banke Srbije, cela Narodna skupština, znači i Odbor za ustavna pitanja i Odbor za finansije i Narodna skupština bili su upoznati sa biografijama svih kandidata i sa funkcijama koje ti kandidati imaju. Odlukom da se izabere član Saveta guvernera, Narodna skupština je na posredan način dala autentično tumačenje da li neki od kandidata ostvaruje sukob interesa ili ne. I ako smo izabrali kandidata, ne može posle našeg izbora agencije da se oglašava i da kaže da on u sukobu interesa. Mi o tome odlučujemo i o primjeni zakona, direktno ili indirektno primjeni zakona. Tako da mislim i slažem se sa kolegom Petrovićem da je potrebno da ovaj zakon koji je sada ušao u primjenu, koji se primenjuje već 3 godine pune u nekom izmenjenom obliku, 2010. mislim da je počela primjena zakona, da vidimo sve te, da kažem, ne nepravilnosti, nego nedoumice koje zakon kad zaživi može da stvori i da to pretočimo u jedan kvalitetan zakon gde će, znači, neće više biti mesta za široka tumačenja i da sve bude precizno i jasno definisano, da bi ta agencija mogla da ispuni svrhu zbog koje je osnovana, a to je borba protiv korupcije, pogotovo u javnom sektoru. Zahvaljujem se, kolega Laslo Varga, ima reč. Ja bih se pridružio ovim predlozima ili inicijativama kolega i ja bih ispričao jedan slučaj koji isto tako dokazuje ove činjenice o kojima je gospodin Petar Petrović govorio.
i to je primer iz prakse. Dakle, Ustavni sud je ukinuo jednu nadležnost autonomne pokrajine, nadležnost u smislu da Vojvodina ne može da vrši nadzor nad radom lokalne samouprave, a Agencija za borbu protiv korupcije je utvrdio da zamenik pokrajinskog sekretara ne može da bude odbornik, zato što zamenik pokrajinskog sekretara može da vrši kontrolu nad radom lokalne samouprave. A Ustavni sud je tu mogućnost izbacio iz Zakona o nadležnosti Vojvodine. I bez obzira na to, oni su na silu naterali ovog našeg pomoćnika sekretara da da ostavku na funkciju odbornika, nije imao druge mogućnosti. I, mislim, ne čitaju očigledno neke odredbe koje im se ne dopadaju, samo one koji im se dopadaju. Tako da, mislim da je zaista vreme da se ove stvari stave na mesto, na svoje mesto. Zahvaljujem se kolegi Varga. Pa, ako dozvolite, ja bih sada sublimirao ove diskusije i na isti način odgovorio na pitanja koje su bili postavljene. Dakle, pod jedan, meni je plan da kasnije stavim za, što se tiče člana 7, stav 1 Zakona o Agenciji za borbu protiv korupcije, da glasamo da ovaj odbor smatra da je on dovoljno jasan i da nema potrebe za autentičnim tumačenjem, shodno onome stvari što je kolega Miković rekao, a s time, koliko vidim, se naravno i predlagač slaže, a opet sa druge strane i vlada isto odgovorila. Što se člana 2 tiče, stavio bih na glasanje da ovaj odbor da autentično tumačenje u tekstu koji je vama dostupan, a što se tiče svih ovih diskusija na koje bih sad ja mogao da se nadovežem sa jedno 5, 6, 7 primjera, uključujući i to da su neke moje kolege krivično branile neke od članova i visoke funkcionera agencije, oni ne bi smeli da imaju takve stvari, samo mene obaveza advokatska prema tim ljudima obavezuje, čak i njihovu decu i tako dalje. Znači, imali bi mi mnogo toga da pričamo o Agenciji za borbu protiv korupcije i o, što vi kažete, velikim moralnim gromadama koje tamo sede, ali nemojte zaboraviti da kad budemo raspravljali o ovome u plenumu, za pravila o ovome važe opšta pravila poslovnika. 20 minuta po svakom ovlašćenom plus 5 sati za ukupnu raspravu. Imaćete prilike u plenumu, što ima mnogo veću težinu nego ovde, jer vidim da ovde pričamo i sedimo sa istomišljenicima manje više, imaće mnogo veću težinu pred kamerama, da date neki od tih veselih primera i da na taj način iniciramo nešto, ja se... Ali, kao što rekao, ja to predlažem vama, pošto vidim da ste svi ovde zapeli za tu temu, pa ja rekao je to da vam učinim. Ako se niko više ne javlja za reč, ja bih stavio na glasanje upravo na ovaj način, odnosno odvojio bih. Dakle, ko je za to da prihvatimo da ovaj odbor predloži Narodnoj skupštini da usvoji autentično tumačenje člana 2, alineja druga, Zakona Agencije za borbu protiv korupcije u obliku kako je ovde predložen? Ko je za? Zaključen glasanje, konstatujem 6 glasova za, 3 uzdržana, dakle, usvojili smo ovaj predlog. Ko je za to da za član 7, stav 1 Zakona Agencije za borbu protiv korupcije, ocenimo da je dovoljno jasan. Znači, jednom rečju na taj način, dakle, da odbijemo u suštini predlog predlagača gospodina Babića. Ne, nije, ne odbijemo. Odnosno, da prihvatimo mišljenje vlade jednom rečju, pa da, što? Ko je za to? Šta god da značilo, glasi za. Ne možemo da ubacimo, glasamo ručno. Dobro, hvala. Konstatujem da smo jednoglasno doneli odluku. Ima neko, pa ne, niko nije protiv. Svi, jednoglasno je doneto. Ko je za to da ostali predlože i iznesu dokaze? Šali, ja sam se, naravno, znam da nećete. Ako se niko ne javlja pod razno, ja zaključujem 84. sednicu. Hvala svima.